Ekspresno stižem, moj predsjedniče Jerime. Ein, zwei, drei, nema ništa, fraj. U kapitalizmu se ručak obavezno plaća. Dobro, za fruštuk i za večer, to niko ništa nije rekao. Dakle, stigo vam je polu poštar, polu seljak. Izvolite. Čitaj! Aha, stop, Jerime, sam vaš. Jerime je prokit vrata. Ljubo se čovjek prekrsti levom rukom. Ali ga je oštro napisao. Ali znaš kako je? U svakoj laži ima lečka istine. Kako je, bre, istine, mačak? Šta ti je, bre? Ne možda mi staješ na žulju? Ma ne, predsjednič, ja to onako kako narod kaže, narodski. Pa šta onako? Nema onako i ovako. Nego ti sad kad kreneš da deliš poštu po selu, gledaj da li ima negdje ovako nešto zakačeno negdje. Ako ga nađeš, odlepi ga, otkači ga, skini, radi što hoće i donesi ga ovdje kod mene u kancelariju. Ali, predsjedniče, to nije u mojoj nadležnosti da se ja borim protiv klevete i kriminala. Tu je inspektor Krca Krstić, pa on neka završava taj posao. Slušaj, ja ću da ti dam ovlašćenje kao predsjednik mesne kancelarije Treskavica. Tako je, ako treba, ja ću pismeno da ti napišem ovlašćenje, jer izvini, gospodine moj, ovo je ilegalno urađeno i to s ciljem kompromitacije i podrivanja demokratsko izabrane vlasti, legalno, razumeš? Dobro, ako je tako, onda je u redu, onda ću ja to završim drživo. Ein, zwei, drei, ajde, zdravlje. Zdravo. Dobar dan, predsjedniče. Dao sam da. Zdravo. Evo šta, skinuo sam ovo ispred prodavnice na Ćirilici. Tamo sam i popio jedno ladno pivo na račun mesne zajednice. Ovo drugo sam skinuo kod ambulante. Tamo mi je i doktor izmerio pritisak i tu sam popio jedno pivo na račun mesne zajednice. I treće, kod crkve. Tamo sam zapalio dve sveće, gore za žive, dole za mrtve. Popio isto pivo na račun mesne zajednice. Predsjedniče, što bi rekli Nemci, ein, zwei, drei, bliži ti se kraj. To ćemo još da vidimo. Evo, nađeno u našu malu, još se ne zna tačno ko je lepio i zašto, ali ja i moji ljudima da pronađemo ko je lepio i da dojavimo ovde i kod inspektora Krcu. Možda je neko naše kuće, a možda i neki strani plaćenik. Predsjedniče, ja ne bi da se mešam, ali smatram da to lice koje je lepilo ove plakate studiralo fakultet medicine i da nije završilo, da počela se bavi naukom, ali nije skinuo beli mantil. Aha, kao to piše hroniku sela, a podmeće u stvari laži i klevet. Ako si ti u pravu, a čini mi se da sumnjaš na bricu, ima na suvo da ga obrijem. Ja i moji Romi, hoću kažem cigani, puno te pozdravljamo i hoćemo da damo ime tvoje na našu glavnu i jedinu ulicu. Ja. Čekaj, bre, da to nije malo rano. A bre, živeo ti nama 100 godine, bre, pa i drug Tito dok je bio živ, imao je svoju ulicu u svako selo, jedino u Lozovik Jok. A što u Lozovik Jok? Pa prolazio Tito kroz Lozovik, neko viknu, živeo kralj! Tu pijan duru strpaše u zatvor, a Tito je rekao, u Lozovik, moja ulica, jok. Nego, idem ja da vidim ko je ovaj pisac što je pisao ove laži i gluposti, pa ću da vi javim. Aj, doviđenja. Majko, a? Čekaj me, što ste vi zapili da tamo u mali, u glavnoj džadi date moje ime? Čime sam ja to zaslužio? E, kako čime, bre? Pa mi smo gazili u blato do gušu dok tebe nismo izabrali za kmeta. Oću, kažem, ovaj, za presednika. Ti si nam posuo put, izravnjao si, zasfaltirao si, i ne, deca sad, igraju fuzbal od kraj do kraj Jeremijinu ulicu i raduju se, bre. I raspite se, ko je to te gluposti žvrljao za mene? Oću, ću se raspitam ja i dojavim. A ti, nemoj ništa da brineš. Mi Romi, oću, kažem, cigani, mi ima da glasamo za tebe. Za koga naša sorta glasa, taj dobiva garantovano. Ajde. Ajde, zdravi! Prsto moj, eto! Lično kakav sam. Hvala. Si mogu vaš potpust, evo. Izvolite. Evo, izvolite. Možete i za paravana. Ako treba neka pomoć, ja ću tu da... Lično kartu sam.
Evo, ovdje sam vidiš potpis. Ovdje, tu. Hvala. Živa Jeremija! Živa Jeremija! To su mi moji smale. Sad ću ja, odmah se vraćam, sad ću idem. Šta radite me to? Šta radite? Danile! Matu mange kjerko mendija, bre! Više organi možda nam ponište i izbore, bre, ne sme se ovde, bre, jasno li vam je? Ama mi ne možemo, bre, da zaboravimo naše dobrog Jeremiju koji nam je asfaltirao ulicu. Ma znam ja, bre, sve vas ja razumem, ali ne sme po zakonu izbori i od referendum. Morate da budete najmanje 50 metra daleko od glasačkog mesta. Ama udalit ćemo se kilometar samo da Jeremija pobedi. Dobro, dobro, ajde, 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 beži, ajde, ajde, beži, beži. Uf, ljudi, gotovo. Smirio sam ih sad, možemo da nastavimo lepo i da radimo na mir. Ne možemo mi da nastavimo da radimo dok ovo ne uđe u zapisnik. Pa nije ovo fudbalska utakmica pa da se navije, ovo je referendum, bre! A možda mora da uđe u zapisnik, a možda i ne mora. Ma nisu uopšte povredili glasačko mesto. Šta, mi smo čuli samo muziku. Samo ste muziku čuli? Da. A živo Jeremija, to niste čuli, ja sam čuo. Ja nisam čuo, pošteno da ti kažem. Mi možda ostalamo o tom i da glasamo da uđe u zapisnik ili da ne uđe. Evo, ko je da ne uđe? Dobro, ajde. Ajde, ja sam sada u manjini, ali ovo više da se ne ponovi. Neće. Ajde, prosim. Ajde. Samo lično. Evo. Evo, ovdje sam. Dame i gospodo i ti vlajko, ja mogu da konstatujem da je 8 sati i kraj glasanja. Trebalo bi sada da pristupimo prebrojavanju glasova. Sandra, pokupi ovo. Hajdemo, vlajko, i ti. Ako? Moment, samo. Pridrži samo da... Odmah. Zvala, svoj. Op! Tu je, vajko. Evo ga, tu je. Dobro. Tu je. Otvoriti. Otvoriti. Dobro. Evo ga. Eto! Tako! Pazi, sad. Odlično. Boris. Sve pokupiti. Nećemo kontrolni. Pokupi to dole, vajko. Evo. Zaključaj vrata tamo, više niko da se ne ulazi. Nema niko više. To je. Verici drugovi, tročlana izborna komisija u sastavu Petar Mišić, zvani Mačak, Aleksandra Janković, Sandra i Vlajko Lić. Litra. Litra prebrojala je glasove i utvrdila da je Jeremija Prokić dobio 113 glasova više od gospodina Petkovića, zvanog Popaj. Predsednik komisije, dame i gospodo, ja. Ljudi, pa mi smo pokradeni, lopovi! Pa treba obavestiti inspektora Krcu da poapsi komisiju! Ne, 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 Dobar dan, poštare. Dobar dan, Žele. Ti li mi donese ono pismo s tužbom, jeli? Žele, imaš možda neke primedbe? Pitam, ti li mi donese onu tužbu pre neki dan? Pa koliko ja znam, ja sam jedini poštar u ovom selu, dakle, ja sam ti donio. A što pitaš? Pa da znam kome da se najebe majke. I pozdravi onog tvog drugara, šumara. Ni on neće da mi ostane dužan. Ajde, zdravlje. E, moj crni Dobrivoje, čitaš novine, a ne znaš šta nam se sprema. Šta je, bre, Mače, koji ti moj danas? Ne znam, bravo, ti kaže mi, ja sam sinovo čuda. Ajde, priči. Znaš ovog našeg Pintera, Žoju?
Znam, bre, Žojo Pinteres, i ostavam pljuni već jedan po čovječe. Ovako, sretnem ga danas na ulici, kao svaki kutaran čovjek, javi mu se, dobar dan, on mi se najeba majke. I još tebi poručio da neće da ti ostane dužan. Pa jel vidiš ti, mačeći, kakvi smo mi ljudi ovdje u Treskici, si vidio? On me zamolio da mu obezbedim neka drva za burići. I ja lepo u razvoru sve to organizujem, doteramo, istovarim, a o meni tako, si vidio? Pa dobro, nije ti rekao da istovariš u kanal. Zbog toga je morao Jeremija da mu piše prijevu i platio čovjek kaznu. Nemoj tako, bre, on mi je rekao da istovarim, nemoj sad. Jeste, vel ti rekao da baciš u kanal? Nemoj, molim te, dobri. Mora da priznaš da i ti snosiš krivicu za tu njegovu kaznu. A što ja, brate? Ja raznosim poštu, uručio sam mu poziv za sud, to mi posao. E, pa pomislio čovjek da bi možda mogao ti taj poziv da baciš u potok, ko što si bacio na razglednice. Dosta, bre, da mu spominješ te razglednice. Bre, mačak, deca, našla, lepo, ti mesto da uzmeš te razglednice, razgledeš ljudima, sve bile sam mora. Ti si to turio u potok i baš te briga. Ja znam neko još za to. A kojim se razglednicama tu radim? Ti, Dobrila, bavi se sa tvoje pevanje i pusti me kada razgovaram sa čovekom. Čuo što sam te pitao? Mačak, ti izgleda zaboravljaš da ja nisam više samo pevaljka, nego i medicinska sestra. I jel se tu radi o onim razglednicama koje letos nisu stigle u Treskavicu? Dobro, bre, Dobrila, dobro. Ti si sad i sestra, i brat, i tetka, i... Je li, Dobri, jesi čuo šta sam te pitao? Čuo sam ja šta si ti mene pitao, ali jedno ladno pivce bi mi osvežilo memoriju. Dobro, ću da vikam pivo, nije problem. Noćas, daj dva ladna pivo. Neće moći, žao mi. Dok ne platiš stari dug, ne dajem na veresu platiti. Oh. Noćas, majkom, pa platit ću kad primim platu, šta? Pa zar se ne poznajemo? Pa jeste, i ti si mene poznavao, pa si bacio i moju razglednicu. Pisala mi, bre, sestra iz Grčke, poslala mi razglednicu da vidim more, makar na slici, a on, opa, po potok. Sram te, bre, bilo. Sram. Dobro, bre, noćajac, izvini, nisam znao da je tvoja razglednica bila tu. Pa znaš kakva je vrućina letos bila? Ja se sjeti da je bilo plus 50, a ja pod ovom šapkom unikom, ova torba teška kao tuč, ravni tabani, a oni se tamo kupaju u Grčkoj, a ja da šipčim ili da delim poštu. Je li to pravda? Pa šta si teo da digneš poštansku revoluciju? Jel to? Dole se vi oni što se izležavaju na belosvetskim plažama dok im ja raznosim pozdrave po Treskavici. Sramota, bre, mačak, sram te bilo. Dobro, noćas, pa znaš da je to bila elementarna nepogoda tog leta. Plus 50 u hladu, a ja nisam ovo u hladu da budem, nego na suncu. Pa svakog dana su javili kako je neko umro od vrućine, pa nije žao za mene. Pa ti promeni posao, čoveče, ovo ti uopšte ne opravdava. Da ona deca ne nađoše razglednicu u potok, ja sam, bre, posvađa sa sestrom. Dobro, bre, noćajac, zbog tebe mogu da dobijem suspenziju. Ajde, donesi to pivo i, brate, da vidimo šta ćemo sa Žojom. Pa, znaš šta ćemo, Žoja će od tebe da napravi bure. A i ovako, onako mu neće biti potrebno mnogo, jer si se već prilično zaokruglio. Samo da ti izdubi, daš. Pa jest, Slavinu već ima, jedino da je malo produži, jer ne može flaša da mu se podmetne od stomaka. Da, a čim vidiš poštara sa stomakom, odma znaš da je lenj. Evo, inače, poštari su ovako uvek u kondiciji, fit, pravi mačo momci. Dobro jutro. Nemoj da kudiš konja koga nisi jahala. A ti donesi ta dva piva i nemoj se zajebavaš više. Zajebancija može, ali piće ne može, dok ne platiš. Bravo, samo se, sastavu. Jo, bre, a ste vi baš preterali. Ja jutro sam otišla na posao, vi ste sedeli tu i pijančili. Ja odradila celu smenu, vratila se, vi i dalje sedite pijančiti. Dobrila, dušo, čekamo da se transformišeš kao Batman u pevačicu, da te penjemo na astal. Duše, mene se sviđaš kao medicinska sestra. Jo, mačak, bolje nego što blebećeš da znaš da ti više ne preti opasnost od Joe. Mislim, osim ako se ne povampiri. Šta je bilo, Dobrila, šta pričaš to? Danas javiše umro Žoja. Richard, Živkica i Milutin krenuli da naruče bure za rakiju, kad ona njihove oči, cap! Mogu da verujem da ga više nema. E, šta ti je život? Danas ga sretneš na ulicu, a noćas ga nema. Nego to što im preti. Dobro, noćas, nemoj sada zajebavaš, bi li Dobrila, to je istina. Ja sam lično razgovarala sa bolnicom. Oni se jave iz bolnice, kažu, halo, dobar dan, ovde bolnica Palanka, imamo da vam saopštimo jednu tužnu vest, obavestite rodbinu i gotovo. Čekaj, bre, Dobrila, ja ne razumijem, bre, pa zašto oni stalo preskaču našu ambulantu i što su i sad preskočili kad mi imamo doktora?
E sad, jest da je doktor ko žensko, bre, ali valjda je završio medicinu, a? Da, vidiš, vidiš, to je i meni bilo jako čudno, znaš, nekako je logično da se hitni slučajevi donose prvo u ambulantu. More, mene više brine pretnja njima dvojici. Ej, ljudi, ja da sam na vašem mestu, ja se ne bi mnogo bavio napolju, mislim, noću. A zašto? Da neće žele da se polampiri možda? Jezik pregrizao, bre, moj si zajebavaš, bre, viš do napolju noć, bre. A nema svetlo noso kako, bre. Ljudi, ajde da platite mi popiće, pa ću, evo, ja da vas vodim kući. Čekaj, bre, čekaj, bre, sad me nemoj, ej, moj si zajebavao s takim pričama, ja ne odbio neki žmarci, ja se toga mogu ja dostanem ovdje i spavam kod tebe. Možeš, evo, kod Obrile, mislim, neće je na terenu. E, pa to vala neće moći. Dobri, brate, tebi svaka čast, ali što ne ide, ne ide. I ja, na primjer. Ajde, bre, kasno je, ajde, fajno. Čekaj, bre, stari, bre, noćas, bre, tiki je ponoć, bre. Ponoć? Šta ti, bre? Šta ti, bre, Šumare, šta si se ustro? Pa idemo ja i ti zajedno, nema se plašiš kad ga... Neće vam piri na rakiju i na beli lukac. Ma čekaj, bre, mačeći, bre, mi smo pili pivo, bre. Ne... Jeste, i to je vaša greška. Ajde sad, ajde, ajde, bre, kući, bre. O, šta mi spavušo? Ne plaši se. Ne nadaj se, ne nadaj se. Pazi na njega. Do oči. Ajde, ne boj se ništa. O, ljudi moji, popiše Božu kišu. Sam dobri ti, ali ja stalno imam utisak da nas neko prati, kao da ide za nam. E, brate Maček, ja sam se ustro, bre. E, ja znam, bre, da ti vampiri ne postoje, ali meni srce hoće da pukne. Poštare, stani, nosim ti poruku. A koji si sad, pa ti? Nosim ti poruku od Joje Pintera. Draginja, jao, Draginja, si ti pa... Dobro, ženo, sti normalna, šta radiš noću, smucaš se po sokacima, tebi nešto fali, ženo? I kakav Joja Pinter, pa Joja je umro danas, bre. Umro, ali za vas je živ. Kaže da će da dođe da naplati račun. E, odo ja. Čekaj, bre, dobro, a? Ovo beše Draginja, ona. Pa gdje se dede veštica, Maček? Pa, šta ti je, bre, Maček, bre? Malo smo popili, bre, čovječe. Aj mi lepo idemo, sad će početi mi se previđuju gole žene, onda, bre, nisam normalan uopšte. Jebale te gole žene. Ovo je bila Draginja i prena nam je vest od ovoga pokojnoga Žoje. Dobro sam čuo, brate, bre. Čekaj, mačeći, nije to, bre, pa žena videla da smo popili, pa malo udarile na šegu, bre. I koji moji vampiri, pa vampiri ne postoje. Znaš ti pokažem, ako, paži, ako, Žoja! Vampiru iz Treskavice! Ajde, pojavi se ako smeš da ti ne bijemo u glogom koraću dupa! Dosta, bre, dobri, nemoj da slušati. O, sam Šumare. Zvao si me. Jel, dobro, šta tako? Ček, dobri, sam Joja! Dolj, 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 dolj! Ne razumem, koga vi tačno prijavljujete i zašto? Kako, bre, ne razumeš, ženska glavo? Jel ti lepo, srpski govorim. Vidjeli smo u sred noći na ulici ovog Žoju. I Draginju. I Draginju. Jeste. Pa šta je tu neobično? Dobro, sada jesi ti nešto pila. Pa to normalno da vidimo mrtvog čoveka na sred ulici. I da još sa nama razgovaraste, hej! Pa to i ja vas pitam. Kako? Pa svi smo dobili vest da je Žoja umro. Ako ste vi sreli Žoju na ulici, to je onda neko ko mnogo liči na Žoju, jer je stvarno Žoja, a to znači onda da je Žoja živ. Uj, brilaga, ti zafilova, pa ti samo sebe ne razumeš, bre, ej. Pa znači faktički i praktično da je Žoja se povampirio, vampir! Ej, ljudi, manite me tih vaših lovačkih priča. Pa u sve mogu da poverujem, ali u vampire i u nečije poštenje, ne bi da imenujem... To ne mogu. Znači, gospođice Sandra, ti kažeš da ja lažem? Da mi lažem. Da mi lažemo. Čekaj, vas znam, šta ste vi došli kod mene? Kakve ja veze imam s vampirima, Bože me saču. Pa čekaj, bre, kod koga ti damo ženske glavo, bre? Pa ti si vlast. Yes. Ovo, idite, bre, kod popa, kod policajca, šta ja znam, deće? Pa idemo kod popa, pa odakle pop zna ko je se povampirio, ko nije? A ja znam, jel? Ja ti ličim na nekog. Ma ti meni ne ličiš ni na šta. Ma dobra, jer nije loše. Pa, mislim, ali čekaj, ti znaš ko je umro, ko nije? I ajde, lepo pogledaj tu taj kompjuter i da završimo, bre. Jel, bre, kakav ovo gužvo, bre?
Evo, šefa, pa se vi lepo s njim sporazumite. Evo, stigo Jeremija, on je njima najbliži i po godinama i po liku. Daj bre, mačak, šta mršiš? Kakav je problem? Problem je u vampiru. Jel ga niste vidjeli, bar? Ma nisam mu vidjeli. Ma mi smo i razgovarali da. S njim. Ma časkali su. Da. Znači da je istina. Ja sam sanjao kao da je došao kod mene kući. I molite, sad ti zovi bolnicu da vidimo, možda je umro, stvarno. Pogrebna kola. Pa izgleda da dovezoše Žoju. Znači da je umro. Pa to moguće, me ljudi. Slušaj, zovi policiju da ispita celu stvar. A mi idemo kod ljudi da zapalimo sveću. Ne znam, Jeremija, meni je baba pričala da to može da bude prelazno. Šta to bre? Pa u to umirenje. Znaš, ne bih hteo da budem nikome na oku. Ima u Treskavici dovoljno ljudi i za svadbe i za sarane. Ja ne bih da budem tamo. Nego, ajmo u Bečku šumu, ja častim. Dobro, ako je tako, idem ja sa mama na piće. Po jednu za dušu, aj bo onom nesrećniku. Koga verujem, neopravdano optužujete. Našla vreća zakrpu. Sad ti našla da braniš Žoju od nas, pa ti veruješ da to što se s njim dešava, da to stvarno? Verujem ja u sve, samo ne verujem u vampire. A to što ti moraš politički da veruješ u vampire, to sa mnom nema nikakve veze. Kakve veze sad ima s tim politika? Pa ima, ima. Jel gledaš ti sednicu Narodne skupštine? Gledaš? Jel čuješ tamo da svaka druga reč politički vampir, povampirio se ovaj, povampirio se onaj? Znam, to ti je realnost. Tu jedno djajac u pravu. Toga ima u skupštini. A ti se pa razumeš u politiku, a? Slušaj bre, realnost je to da sam ja video Žoju. A ovo sve drugo je retorika. Čije bre, šta reče crni Jeremija to bre? Retorika ti je ono što se maže na leba. Naš. Dobar vam dan, radni narode sela Treskavica. Otko ti vi bre? Pa znate vi, crni Treskavčani, da se ceo Beograd trese zbog vas. Što? Šta ste sad zakuvali, nesrećnici, a lokalni izbori samo što nisu? Pa kažem, eto, politička manipulacija, ljudi. Politička manipulacija. Evo, sad su političari opet, po starom dobrom običaju, počeli da zajebavaju nas, seljaki. Pa dobro, poslaniče, nije valjda da ti veruješ u vampira. Kakvi vampiri? Pa, vampiri su među njima. Znaš šta bi te ja molio demokratski, da ćutiš. Inače te zvekne posjedno sam. Dobro, ja si ti neki, šta ti je bre? Pa ne zove te Draginja bez veze SS-ovac. To nisam čuo šta si rekao. A od koga si čuo za Žoju? Od koga sam čuo? Da. Pa još sinoć je javila Draginja nekim njenim političarem u Beograd. I danas mi se cela skupština smeje u lit. Poslao sam pola policijske stanice da istraži taj vaš slučaj tog Vintera. Pa to je Sandra i uradila već, ona je prva javila svima. Neka, neka, moji ljudi istražaju u Palanci i u Treskavici, a doći će i ovdje da vi lepo svi date izjave. Pa nisam ja luda zbog jedne seljačke zajebancije izgubim lokalne izbore. Slušaj, Vire, ja sam ga video lično. I mi smo ga videli lično. E, poslaniče, tu ste, evo, imam izveštaj iz Palanke. Monite, pročitaj, gorim od nestrpljenja. A, ne, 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 ovo je strogo poverljivo i to nije za opštu javnost. To je samo za posebne uši. Dođite, poslaniče, da vam predam ovaj izveštaj. Daj da pogledam. Hvala, pa znao sam, vidi. Šta je smešno? Jao, Jeremija, ti da ćutiš. A kaži mi, molim te, ti kao predsjednik mesne zajednice, kako to da nisi otišao na sahranu pokojnom Žoji, a? Kao predsjednik mesne kancelarije nisam znao da moram da idem na svaku sahranu. E pa da si otišao na ovu sahranu, video bi da te sahrane jednostavno i nema. Pa ja sam to i rekao. Pa vampir se ljudi ne sahranjuje. Čekaj bre, ako je on ustao i šeta, šta mi imao koji moj da sahranjujemo prase sad? Pa dobro, čuješ šta kaže, vampir se ne sahranjuje, nego glogov kolat pa... I pravo kroz srce, tako jel tako? Tako je. Pa ljudi, u kom veku vi živite? E bre, pa što si ti sad praviš važan bre? Pa ti nisi doživio ono što smo mačak i ja doživio. A šta ste vi to pa doživjeli? Videli ste Žoju Pintera kako ide putem? Ma videli smo Žoju vampira, a to nije isto s ovolikim zubima. Za vas.
Evo prilike da me vidite. A još ćete dugo da me gledate. Otko ti žove? Žokin si pobegao sa sahrane, Žokin. Majko moja, evo sanja. Ne sanja, Šumare. Tu sam pored tebe. Ajde, Žoja, prestani da izigravaš vampira, nego lepo objasni ljudima šta se desilo, pa da idemo. Ma šta ima da nam objašnjava kako je postao vampir? Ma čovek je živ, nije nikad ni umro. Javili su iz Palanke da nikad nisu ni primili pacijenta pod tim i tim imenom. A niko ni od pacijenta sinoć nije umro. Ma što su nam ne javili? Ma lažna dojeva, neko se zajebao. čekaj mi, ona kursarska kola što su išla kroz Treskavicu. Ma dobri, platio im neko da prođe u selo, i posle se šofer lepo vratio za Palanku. Ma neko se masno našalio. O, se to zajebao. Sram da te bude, mi te ožalili. Ma vidim kako ste me ožalili. Pa ni na saranu mi niste došli. Samo mi je krivo što još malo nije potrajalo da gledam kako se znojite. Ko što sam se ja znojio zbog onog potpornog zida i zbog kazne za kanal.